Извините, просто я се мало потруборије онај обје ципа на нове. И сала малеки мама. Алеку му сала, него... Него што вам је ту устима, брат? Вака. Ма каква се наш, вака, бе будиле црни. Па чунга унга. А што ће ти она, него ми боли? Треба ме вас. Мо пљуни ту одмах! Pa ja kabanarijo po kljuri! E jebi ga čelebija! Haj, dobro mi odlute, vi ste! Ja se ne vludi nismo. A znam, ja sam porao sam. Molim! Ne vludi nismo. Možete ponoviti još jednu? Nacel Gibsona. Mislite, Mel Gibsona na gluma? E, nije taj. Ne, koji? Mel Gibson, pa piše, ja tam prostor u papiru. Ovo piše, čovječ, ovo reći, pa ništa. Pa jeboga ti! Nisam došao za pisa, došao sam za glumca. Pa dobro, šta sam pripremio za prijemu? Pripremio sam imitaciju. Ti? I iznarečenje. Ti? Ti, ti, ti idam. Ajde, dobro, dobro. A šta ću prvo, baga? Prvo ću imitaciju. Hajde, ispremio si koga? Sinana. Kako to vam Sinana? Nije hitno, nek' Sinan. O, pa ja! Nije ono Nina, Nina, nek' Sinan sam. Aaaa, Sinan moj drug, sam. Šta tu radiš, crni melodine? Pa toliki je on. Pa Sinan Sakić. A, ja sam, pa, zvote, zvote, sam. Šta tu radiš? Pa transformacija. Kako? Pa tužna pjesma, moram ja biti tužna. Nemoj te me prekidat, profesor, opet će da bi. Neću, nisam ti to. Sve je postalo pepeo i dim, od kada si srećo otišla sa njim. Sve je postalo pepeo i dim, od kada si srećo otišla sa njim. Pa... Pa nemojte, profesor. Pa što? Pa ima još. Pa što tu ima još, baga? Eto i... Pa fina! E, nije fina, je odlična pjela. Jo! E, ne znate vi to se. Šta ja, ako ne znam? Ja sam trebao biti Zdravko Čolić. Molim! Ja sam trebao biti Zdravko Čolić. Vi ste trebao biti Zdravko Čolić, da je zove? Jo, ne mi, samo ja. Pa što vi ste? Pa prvi počeo, pa Raja Korastoka, navikla na njega. Sada. E, možda pitat? Hvala. Znate li našeg pjevača s američkim imenom, a životinskim prezmenom? Pa je malo ljubice, procure, ovako, onako. S američkim imenom? S američkim imenom, a životinskim prezmenom. Pa ja ne znam. Pa šeri, konjača, ja prosvaci, joj moj. Joj, ludna. Šta je bilo, me ludnec? Pa ne mogu proći. Pa što? Pod Obduleta. Pa što? Zašto? Pa lakše je kaj preskoć, nek' zobić. Ja. Ljud, ja. Dobre, potom na ludnicu. Ti, jesi na prušu. Jesi, ali na ludnicu. I tako, da crkva.